Domaće najjače prvenstvo u odbojci, muški i ženski turnir na pesku, održat će se u centru Zrenjanina. Ligaško prvenstvo održava se po kolima. Konačno smo uspeli da nađemo zajednički jezik sa Odbojkaškim savezom Srbije. Želja je naša velika bila da ovaj karavan dovedemo u Zrenjanin. Nadam se da će biti lepo vreme, 7. 8. odnosno 8. 9. 10. august. Taj vikend će biti pun dešavanja. Preko dana ćemo igrati odbojku, uveče ćemo slušati tamburicu. Ovo leto posle toga završavamo sa tradicionalnim danima piva. Ali što se tiče ovog odbojkaškog susreta, mislim prvi put će u našem gradu biti najbolji odbojkaši, najbolji igrači Beach Volleya kako iz Srbije, tako i iz Evrope i mislim da će to biti veliki praznik i za oči, a veliki praznik odbojke u našem gradu. U okviru turnira je i školica odbojke koju vodi Vanja Grbić. Ona je besplatna za svu decu. U okviru paketa grad Zrenjanin će dobiti projekat implementacije odbojke na pesku kod dece uzrasta od 7 do 15 godina koji će obuhvatati rad tokom celog leta. Zrenjanin će praktično biti neko treće kolo pre kraja, otprilike, gde će se u petak odigrati Kids Liga, znači Dečija Liga, ujutru u 9 ili u 10 sati u zavisnosti od broja parova. I odmah iza Lige će se nastaviti kvalifikacioni deo turnira za glavni turnir. Posle podne u 5 sati održat će se prva školica odbojke u petak i nakon nje će se odigrati poslednji mečevi kvalifikacionog dela kada ćemo dobiti konačno učesnike zvanične turnira koje ćemo ujedno i predstaviti u petak 8. u 6:30 sati ovde isto. Završava se sve do polufinala kada će igrati 4 muška, odnosno 4 ženska para u nedelju. U subotu imamo 2 treninga u 10 ujutru i 5 sati posle podne. I u nedelju će imati taj završni trening sa decom. Prvo idu 2 polufinala ženska, 2 polufinala muška. Meč za treće mesto ženski, meč za treće mesto muški. Ide školica odbojke sa decom da vidimo šta smo prošli, kako smo prošli, tako da ljudi mogu da vide šta je to što smo radili sa decom prethodna 3 dana. Dostupnost i mogućnost bavljanja fizičkom aktivnošću i sportom od izuzetnog je značaja za prevenciju zdravlja. Svi zainteresovani mogu da se prijave na sajtu Odbojkaškog saveza Srbije. Prijave za Kids Ligu se rade preko trenera, kluba ili na licu mesta kada se dođe ujutru na teren. Prijave za školicu odbojke nisu potrebne, već samo želja za bavljanje sportom.